Meni je tata neko ko se odao alkoholizmu i mi nikada nismo imali, da kažem, neko to srećno detinjstvo od strane oca, dok sa majčine jesmo i brat i ja, pošto imam starijeg rođenog brata, gde ja u tim trenucima nisam imao ni kome da se obratim, ni, znaš ono kad nemaš podršku od svog oca, a muškarac muškarca može da razume super. I u tim trenucima to je bilo jako stresno za mene. Znaš, kada ja već u posljednjih 3 godine nisam ušao u taj naš porodični dom tamo gde sam odrastao. Dođe Božić, ja sam kod svog najboljeg drugara, koji mi je bukvalno i brat, i sestra, i prijatelj, i porodica, znači samo što partneri nismo, bukvalno.